Cześć, drugar, ja sobie wolę wybić piją, a ja sobie widzę. Doszło, ja mam sobie drugar, Nikola Bojewicz. Ja sam ovdje novi. Bravo. Bilo je ovdje je lepo. Ovdje je baš lepo. Lepo je. Nije lepo. Jeste lepo. Šta se? E sad, ovdje je lepo. Drago mi je što se druži sa Bibinom. I našim Nikolom. I našim Filipom. Evo sad ćete vidjeti Nikola. Evo ga Filip. Ja sam vam frajer jedan. Ja sam vam frajer. Okrenim prema meni. Crven, ja sam slobodan. Slobodan sam. Ženske! Ženske! Vidjeli ste neke. Ali zato sam ja bar zarvalan u ovom kliku. Ej, gledaj, šta? Papa, mi pošao sljedeći video.